Dobrodošli. Današnja tema dotiče se samog srca modernog obrazovanja. Suočavamo se sa jednom ogromnom dilemom kako uopšte predavati i ocenjivati u svetu gde veštačka inteligencija može da ponudi savršen, tačan odgovor u samo jednoj sekundi. A to, verujte, menja apsolutno sve iz korena. U redu, hajde da odmah zaronimo u srž problema. Veštačka inteligencija je praktično učinila da dobijanje tačnog odgovora postane dečija igra. To direktno potkopava decenije tradicionalnog podučavanja koje se, oslanjalo baš na to, na proveru znanja kroz tačne odgovore. I, evo ga, suštinsko pitanje koje oblikuje celu ovu našu priču. Ako mašina može da da odgovor, šta je onda uopšte zadatak učenika? A ako idemo korak dalje, šta je onda uloga nastavnika? Ovo pitanje zapravo razotkriva duboku krizu tradicionalnog sistema ocenjivanja. U tome je caka. Znate, kada se ocenjuje samo krajnji rezultat, taj finalni proizvod, potpuno se gubi uvid u to da li je učenik zaista nešto shvatio. Veštačka inteligencija tako može da stvori savršenu iluziju znanja, a da se onaj ključni deo, proces razmišljanja, uopšte nije ni dogodio. Sve nas ovo logično dovodi do jednog ključnog zaokreta, do samog srca rešenja. Moramo preći sa ocenjivanja proizvoda na vrednovanje procesa. Dakle, umjesto da pitamo šta znaš, pitanje sada glasi kako razmišljaš. Ova tabela to sjajno ilustruje. Levo imamo sumativno ocenjivanje, ono klasično, ocena na kraju polugodišta, a desno, formativno, koje prati putanju misli, podržava razvoj. Ne ocenjuje se dakle samo odredište na koje je neko stigao, već se analizira čitava mapa putovanja do tog odredišta. Ovo je rečenica koja menja čitavu perspektivu. Uloga nastavnika se fundamentalno transformiše. On više nije sudija koji proverava tačnost, već postaje neka vrsta detektiva za učenje. Neko ko istražuje i zaista razume kako se odvija proces razmišljanja kod učenika. Jednostavno, a tako moćno. Ako postoji jedna ideja koju treba poneti iz ove analize, to je ova. Proces iznad proizvoda. Fokus se pomera sa onoga što je na papiru na ono što se dešava u umu učenika. U redu, teorija zvuči odlično. Ali kako sve to izgleda u praksi? Hajde da pogledamo neke konkretne alate koji ovu filozofiju sprovode u delo. Pogledajmo ovu skalu. Ona je fascinantna jer meri nivo angažovanosti. Nastavnik praktično posmatra da li je učenik na nivou 1, gde je pasivan i samo čeka da mu se da gotov odgovor, ili se penje ka nivou 5, onom heurističkom, gde samostalno istražuje, povezuje ideje i argumentuje svoje stavove. Ključno je, ne ocenjuje se tačnost, već dubina kognitivnog napora. A ova rubrika ide još dublje. Ona daje sasvim specifične kriterijume za procenu kvaliteta samog razmišljanja. Stvari kao što su razumevanje problema, logičko zaključivanje i obratite pažnju na posljednji red. Objašnjenje kako sam došao do odgovora. Tu leži pravo učenje. Pitanje je da li učenik može da objasni, da verbalizuje svoj misaoni put. A ovo je jedna genijalna tehnika za kraj časa. Zove se izlazna karta. Zvuči jednostavno, zar ne? Za samo 3 minuta, postavljanjem ova 3 pitanja, nastavnik dobija neverovatan uvid u to kako učenik razmišlja o sopstvenom učenju. Ovo nisu pitanja o činjenicama, već o samom procesu razumevanja. I šta nam sve ovo govori? Dolazimo do jedne duboke transformacije uloge nastavnika. On više nije samo neki puki prenosilac informacija. Postaje analitičar učenja i, što je još važnije, mentor razmišljanja. A pogledajmo sad i iz perspektive učenika. Kada se stvori okruženje u kojem greška nije neuspeh, već samo koristan podatak, tada se stvara siguran prostor za istinsko učenje. A ova tačka, osjećala sam se sigurno da pogrešim, to je verovatno najvažnija stvar od svega. To je srž humanističkog pristupa. Ovaj citat, u samo par reči, savršeno sažima celu promenu. Dakle, umjesto da kontroliše i samo ocenjuje, nastavnik postaje mentor koji vodi i analitičar koji dijagnostikuje kognitivni razvoj. Pomak je ogroman. Dobro, ajde sada da se odmaknemo i pogledamo širu sliku. Da povežemo sve ovo sa jednom globalnom vizijom budućnosti obrazovanja. Jer ovdje se ne radi samo o jednoj metodi, već o nečemu mnogo većem. O očuvanju suštine same pedagogije. I sad neko bi mogao reći, u redu, ovo je samo jedna zanimljiva ideja, ali nije.
Ključna stvar je da ovaj pristup nije usamljen, već je direktno usklađen sa globalnim standardima UNESCO-a za etičku upotrebu veštačke inteligencije. Ovdje vidimo principe kao što su učenje usmereno na čoveka, etika i naravno kritičko mišljenje. Ovo je možda i najvažnija poruka cele priče. Tehnologija se neprestano menja, znate, alati dolaze i prolaze, ali pravi principi dobrog podučavanja, ono posticanje radoznalosti, razvijanje kritičkog mišljenja, razumevanje kako neko uči, to ostaje večno. I za kraj, jedna misao koja zaokružuje sve. U ovom današnjem svetu, koji je preplavljen informacijama, možda najveći dar koji obrazovanje može da pruži nije samo znanje, možda je to sposobnost da se postane promišljeno, svesno i kritičko misleće biće. I to je zapravo onaj pravi krajnji cilj.